Stanari zgrada na gradskom šetalištu u Sjenici na svojoj skupštini doneli odluku da ulepšaju svoje stambene objekte. Počelo je da se radi. Uprkos tropskim temperaturama, izvođač radova ispoštovaće rok ugradnje fasade. Primer ovdašnjih stanara neka bude za nauk ostalima u Sjenici. Skupština stanara u zgradama na gradskom šetalištu uradili su ono što je u skladu sa lepim prostorom za šetnju. Doneli su odluku na svom sastanku i krenuli na rad. Sva sredstva su od strane stanara ove dve zgrade, 5 i 6, mada imamo tri socijalna slučaja gdje smo se obratili lokalnoj samoupravi i lokalna samouprava će da nam donira ono što ne budemo mogli mi stanari sami da uradimo. Koliko će to koštati po stanaru, vidite, da li se zna? Pa, verovatno po kvadraturi stana, jer neko stan ima okrenut prema ovoj svetališnoj zoni, neko jednu sobu tamo sa strane, otprilike tu nešto oko 400-500 eura po jednom stanu. Jeste prikupili taj novac? Pa, blizu smo da prikupimo, nadamo se da ćemo sve završiti. Šta su vam rekli u lokalnoj samoupravi za ta tri socijalna slučaja? Znači li da izađu oni u susret, da oni to nadomire? Oni će izaći u susret, rekli su da li će biti to kompletan, ali hoće da nam rade, da nam pomognu malo u smislu održavanja i pasnog delova zgrade. Nadati se da će ovim vašim korakom krenuti i ostali stanari koji imaju ovako runirane zgrade u svim. Trebalo bi da to radimo svi, radi lepše čaršije, a ovo su zgrade 50-60 godina i ovo mora da se radi i došlo je krajnje vreme da mi ovo krenemo. Ja sam zadovoljan sa strane mojih stanara skupštine, jer smo se svi dogovorili da radimo fasade i da ulepšamo malo grad. Ovim se pokazalo da onda gde ima inicijative i volje, može da se uradi nešto lepo i korisno, a sve u interesu lepše sjeničke čaršije.